Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ne znam da li me vidite dobro, zato što je trenutno jako kasno, ali ovo je jedini moment kad sam uspio da uhvatim vreme kako bih vam snimio video. Danas sam odlučio da uradim čitalačke navike book tag ili tag, koji sam prvi put video, čini mi se, kod Aleksandre sa kanala Books and Lilies. Zatim je radila Anja sa kanala Žitna Venera i poslednje mesto na kom sam ga video jeste kod Rade sa kanala Reze do Rada. Pre nego što krenem da odgovaram na pitanja sa ovog spiska, želim još jednom da vam se izvinim zbog lapsusa u mom prethodnom videu o stepskom buku. Mislim, ne smatram da je potrebno neko preterano izvinjenje zato što se lapsusi dešavaju, ali sam ja perfekcionista i onda mi je bilo nekako i čudno i smešno da nikad mi se nije desilo da kroz ceo video imam lapsus koga nisam svestan, to je ga ponavljam više puta zapravo, to je bio problem. Tako da je Harry Haller preimenovan u Harry Hulea. Ono što je interesantno jeste da ja nikada nisam čitao Ju Nesbøa. Mislim, bilo bi mi jasno da jesam. Ja sam gledao neke videe mojih kolega booktubera koji su pričali o Nesbøu i o Harry Huleu, pa moguće da mi je to ostalo u glavi, ali ono što je još jedna interesantna anegdota jeste da jedna poznanica sa Instagrama, sa kojom sam komunicirao dok sam čitao knjigu, pa smo razmenjivali mišljenja zato što je ona već ranije pročitala, ona mi je rekla: "Ale Miloše, ti si sve vreme dok si čitao njega zvao Harry Hule, a meni je bilo glupo da te ispravim." Tako da, prosto, prekrstio sam čoveka, šta da se radi, mada iskreno, iskreno da budem zobran da je u pitanju Hesse, mogo je da se zove lik i Pera Perić, ako mene pitate. Ali eto, prosto da kažem da lapsusi se dešavaju. A preda mnom se nalazi 11 pitanja koje sam zapisao u ovu sveščicu, na koja ću da odgovorim, a koja su deo čitalačke navike book taga, kako god želite. Trenutno imam 1000 boja na sebi, ali zanemarite. Da počnemo sa prvim pitanjima. Prvo pitanje glasi: da li imaš određeni deo u kući za čitanje? To je uglavnom krevet kada sam u gradu, isto krevet kada sam na selu, takođe krevet, ugaona garnitura. Nisam onaj tip osobe koja može da sedi pravo kao strela za stolom i da čita. Mogu ukoliko sam u kafiću, po slastičarnici, na nekom mestu gde prosto ne postoji krevet. Ali više volim i udobnije mi je da legnem na krevet, ili, to jest da legnem, nego da sedem na krevet ili neku fotelju udobnu, ali uglavnom to moj krevet u moje sobi. Tako da, eto. Drugo pitanje, bookmarker ili običan papir? Uglavnom je to bookmarker, ali se ne libim ni toga da stavim bilo šta u knjigu ukoliko nemam kod sebe bookmarker. Trenutno mi je... Trenutno koristim evo ovaj. Ono što je moja boljka jeste što često gubim bookmarkere. Imao sam jedan divan bookmarker koji sam kupio u Firenci sa zlatnim anđelima, ali se pogubio i još mnogo nekih, nešto leti, još mnogo nekih bookmarkera, ali uglavnom stavim, ako nemam bookmarker, bilo šta, papir. Naprimjer, danas sam, kad sam bio u poslastičarnici, stavio Bus Plus ovu karticu. Tako da, u principu, šta mi je pri ruci, ako nemam bookmarker, to stavim olovku, hemijsku, zavisi, ali uglavnom je to bookmarker. Treće pitanje, možeš li samo da staneš sa čitanjem ili moraš da završiš poglavlje ili određeni broj strana? Ja imam onako blagi opsesivno-kompulsivni poremećaj i uglavnom moram da završim poglavlje. Trudim se da ga završim, sem ukoliko nisam baš mnogo umoran ili ukoliko me neka viša sila ne spreči, onda ne završim poglavlje, stavim bookmarker, ali se trudim i tada da završim pasus, dakle da ne stanem na sredini nekog pasusa, dakle da završim bar tu neku manju celinu u okviru veće, u okviru jedne glave, ali se uglavnom trudim da završim glavu pa da onda idem na spavanje ili šta već da radim. Četvrto pitanje, jedeš li ili piješ dok čitaš? Nisam osoba koja može da jede dok čita. Mogu da pijem kafu, čaj, šejk, smuti, šta god,
ali ne mogu da jedem jer u svesti mi je da su mi ruke onako prilično nekako osetljiv deo tela i onda gadi mi se to kada nešto jedem bilo šta, dakle ne može da bude neki keks koji je samo ostaju mrve po ruci, koji se dakle lako skine, ali meni je sam taj osjećaj da takvim prstima hvatam stranicu i okrećem, nekako imam osjećaj kao da će da ostane onaj otisak masti. Po stranici, tako da uglavnom ne jedem dok čitam, ali da pijem mogu. Peto pitanje, multitasking, odnosno da li istovremeno mogu da čitam i da mi u pozadini ide muzika ili da gledam TV. Što se tiče muzike, ne. Ni da je utišana, ni da je pojačana, prosto mi ne prija, sem opet kažem ukoliko nisam negde u kafiću. A što se tiče televizije, može da bude televizor uključen i da bude smanjen, ali ne preferiram to, prosto ne volim da budem, da mi fokus beže i kada čitam volim da čitam. Ono što je kod mene dobro jeste što kada se nađem u nekim specifičnim posebnim okolnostima, kao što je na primjer taj čuveni kafić koji sam već toliko puta pomenuo, ja mogu lako da se izolujem od tih vanjskih uticaja, odnosno mogu da se fokusiram samo na knjigu, ali kad sam kod kući, kada nema potrebe za takvom dodatnom vrstom koncentracije i pažnje, onda nema, mislim, prosto ne znam zašto bih to radio i zašto bih uključivao TV dok čitam ili muziku. I postoje ljudi koji mogu da uče, na primjer, uz muziku, ja nisam nikada bio taj tip osobe. Šesto pitanje, jedna po jedna knjiga ili više njih odjednom. Već i duže vreme čitam jednu po jednu knjigu, zato što volim da se posvetim svakoj knjizi posebno. Verujem da postoje ljudi koji moraju, pogotovo ukoliko studiraju, da čitaju više knjiga odjednom. Ja sam isto to nekada radio, mislim da mi ni sada ne bi bio to problem, ali kada čitam volim prosto da se posvetim knjizi i ne čitam više knjiga odjednom ukoliko to ne moram ili ukoliko mi to u tom momentu ne prija, tako da moj odgovor je dakle jedna po jedna knjiga. Sedmo pitanje, čitanje kod kuće ili čitanje svuda? U principu mogu da čitam bilo gde. Kod kuće možda čovjek ima najviše tih ispunjenih uslova za čitanje, iako je to isto upitno, ali čitam i u prevozu, u redovima, čitao sam pre na fakultetu dok čekam predavanja, mogu da čitam zaista bilo gde, sem ukoliko nije neka nesnosna galama ili prosto neko mesto gde čovjek nije u stanju to da radi, ali u principu mogu da čitam bilo gde skoro. To je nekako verovatno preraslo u potrebu koja je toliko velika da sam postao imun na neka mesta koja možda i nisu pogodna ili najpogodnija za čitanje. Osmo pitanje, čitanje naglas ili u sebi, uvek u sebi, jedino što radim naglas jeste da se preslišavam, to jest preslišavao sam se tokom srednjih fakulteta, a jedino kada čitam naglas jeste kada nešto ne razumem, pa onda sebi pročitam naglas da vidim kao šta se dešava, zašto, da li će mi biti jasnije, ali uglavnom čitam u sebi. To jest uvek čitam u sebi, sem u tim okolnostima. Deveto pitanje, da li čitaš redom ili preskačeš strane? Ne znam kako je ovo svetogrđe od pitanja, nikada nisam preskakao strane, ne vidim poentu toga, zašto bih čitao knjigu gde želim da preskačem strane, jedino kada sam možda u nekoj velikoj neizvesnosti, pa prosto okrenem sledeću stranicu samo da vidim malo da gvirnem kako će da se rasplete, ali nikada nisam, čak i kada to vidim, a ne pamtim kad sam, ne znam kad sam to radio, da li sam ikad radio, uvek se vratim na tu stranicu gde sam stao i dođem čitanjem do tog raspleta, iako sam ga video, ali ne, mislim, ne, prosto mi je to jezivo, zašto bih to radio. Deseto pitanje, da li lomiš knjigu ili je čuvaš? Čuvam je, ne mogu da podnesem kada se knjiga izlomi. Sad ću da vam pokažem, imam ovde pri ruci ovaj, novu, to jest novu knjigu koju čitam trenutno, a to je, a u pitanju je dnevnik Virginia Woolf i ono što ja ne podnosim jeste kada je knjiga dakle nova i kada moram ovako samo da otvorim prvu stranicu, onda se već nekako napravi taj nagib ulevo i to isto ne podnosim. A kamoli da lomim knjigu, to mi je nedopustivo.
Tako da svakako čuvam, ja kad bih mogao nekako da čitam kroz knjigu, a da je ne otvaram, da ona ostane savršeno prava i da se ne isprlja, ali evo već ovde isto mrzim kada se ovaj beli deo isprlja. Mislim, to je neminovno sa knjigama da će da se dešava, ali pogotovo kada ih fukljamo po torbama i sličnim mestima, ali čuvam, da, to je odgovor. I poslednje pitanje, da li pišeš po svojim knjigama? Ne, nikada. Pisao sam po onim odštampanim iz kopiranim za vreme fakulteta, ali to smo svi štampali, svi smo pisali po tome, žvrljali, ali po ovakvim knjigama, ne, nikada, čak ni olovkom ne podvlačim. Imam jedan rokovnik u koji prepisujem neke važne ideje i misli koje mi se dopadnu ili slikam, ali nikada ne žvrljam, zaista to mi je. Ajde, olovkom i nekako je zato što može da se obriše, ali uglavnom, to jest ne uglavnom, nego ne, definitivno ne žvrljam po knjigama. I samo da kažem za kraj, da sam ja ova pitanja, mislim, prepisao sa Radino kanala, sa kanala Rezeto Rada. Mislim, pitanja su svakako ista, ali prosto da kažem da, bilo mi je lakše tu da uzmem nego da nalazim na engleskom. Tako da, eto i to. Hvala Radi što je ostavila u opisu videa pitanja. Pišite mi kako vam svoje video dopada, pišite mi neke vaše odgovore na ova pitanja, lajkujte i delite ukoliko vam se video dopada, a mi se vidimo u nekom narednom. Ćaos!